Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Naš večerašnji šampion u svojoj prebogatoj riznici ima preko 250 trofeja, 12 nacionalnih šampionskih titula, 3 zlatne kacige, 1 dijamantsku i to kao najmlađi osvajač ove najveće nagrade u istoriji automobilskog sporta. 3. mesto u šampionatu Evrope na brdskim stazama 2011. Šampion Evrope na brdskim stazama 2012. 3. plasirani u Evropskom kupu Touring automobila 2013. Titulu Evropskog šampiona na kružnim stazama 2015. A do ovog trenutka postoje bogatiji za još 6 postolja u svetskom šampionatu Touring automobila. Naš večerašnji šampion je jedan od onih šampiona koji su se među prvima učlanili u ovo odabrano društvo. Naš najbrži Srbin na 4 točka, Dušan Duce Borković. Dobroveče i dobro nam došli ponovo. Dobroveče, bolje vas našao, kako lepa najava. Ja sam nisam znao da sam sve to osvojio. Nego šta. A kažite mi kako se osjećate ove godine. Ova sezona vam je bila zaista veoma, veoma bogata i iscrpljujuća. Koliko ste kilometara prošli svetom? Vrlo naporna sezona. Mislim da bukvalno ceo svet sam prošao zajedno sa svojim timom. Pre svega na čelu sa mojom suprugom. Sva sreća što imam jednog takvog pre svega prijatelja sa kojim mogu da putujem, pa mi sve to ne pada toliko teško, ali na kraju sezone nekako umor dođe sam po sebi, s obzirom da koliko je znamo nešto blizu 100.000 milje ili 100.000 milje, ne znam sad tačno, to ona prati te milje. Da, onda automobilom po Evropi se isto puno vozim, stalno idem na neke testove, sastanke i tako dalje, tako da mislim da je automobilom sigurno između 80 i 100.000 kilometara pređemo, tako da sve je to onako dosta stresno za uopšte organizam, sva ta putovanja, vremenske zone. Nedavno sam se vratio iz Maka, pre toga sam 2 meseca boravio u Aziji, opet Tajland, Malezija, Singapur. Tako je, pa onda opet pauza od nedelju 2 dana, koja ne prođe onako lagano, odmarajući se, nego opet su tu neke stalno jurnjave. Pa onda taj Makao i evo sad napokon malo u našoj dragoj Srbiji. Ali moram da priznam da tako povremeno mi se samo odjednom prispava. Jednostavno ne mogu da se još, pogotovo što sam nastavio sa treninzima. Standardno svako jutro odem rano na trening da bi mogao da odradim sve obaveze koje imam tokom dana. Nadam se da večerašnja priča neće biti takva da će vas uspavati. Neće, već se sam, rasanio sam se. Ovako, od kad smo se posljednji put družili, mnogo toga se izdešavalo. Ono najbitnija stvar da ste postali evropski šampion u kružnim stazama. To je, počeli smo priču, odnosno završili smo naše posljednje druženje na taj način što ste u stvari tek počinjali. Valjda je to bila nedelja kada je tek trebalo da zakoračite u taj evropski. Bilo je nekih problema oko učešća na svetskim, da, tako je. I onda, tako smo završili onu prethodnu priču i da čujemo dakle Hungaroring, vi ste došli tamo. Tako je, tačno se sećam kako smo, gde smo stali. S obzirom da stvarno imao sam 2014. godine, sam vozio VTCC svetsko prvenstvo i 2015. smo stvarno polagali ozbiljne nade da će biti još bolje nego te 2014. godine, što je normalno da svaki sportista želi da napreduje, da bude što bolji. Međutim, došlo je do nekih problema, to sam o tome sam već pričao. Sa automobilom, sa timom, ti problemi i dan danas smo na nekom sudu ili ne znam ja već šta. Da, jer nisu ispoštovali sve što su trebali da ispoštuju ugovorima. Onda sam se prebacio na ETCC, na Evropski kup Touring automobila, koji je u stvari mlađa sestra svetskog prvenstva, s obzirom da je u potpuno istoj organizaciji. Na nekim trkama se vozi zajedno, ali eto je prvi Hungaroring. I ja smo vozili sa VTCC-om, tako da ja sam bio u grupi evropskih samo. I onako, dosta sam agresivno. Možda imam takvu taktiku, tako sam imao ove godine. Međutim, ove godine mi nije baš pošlo sve za rukom, o tome ću malo kasnije. Onako, na toj prvoj trci sam dosta agresivno bio prema konkurentima. Iz prostog razloga, moguće da je to onako malo, ne znam, ne moram da kažem da je to neki ego, nešto sam ja sad tu došao sa svetskog, pa sad ću ja njima da pokažem da li sam bio možda i malo ljut zbog cijele te loše situacije sa tim timom, pa sam hteo da im pokažem da sam mnogo bolji od njih, pa malo sam ih i gurao više što je trebalo, međutim stvarno sam bio najbrže. Na jednoj trci sam dobio diskvalifikaciju da prođem kroz box,
kroz drive-thru. Tu sam izgubio, pao sam na poslednje mjesto, vratio sam se opet na petu, u drugoj trci sam pobedio. I nekako ta sezona, onda sam vidio da malo moram biti malo manje agresivan ako želim da budem šampion. Jednostavno sam postavio cilj da moram da budem šampion. I mislim da sam na svakoj trci do poslednje trke imao po jednu pobedu. I onako sve je teklo po planu. Međutim, na poslednjoj trci u Italiji, Sicilija u pitanju, imao sam na pol poziciju i u prvom krugu osjetio sam tačno na jednom velikom skoku da mi nešto na vešanju je puklo, nešto se desilo. Međutim, na sljedećem skretanju samo automobil otišao pravo i mislim da sam u tom trenutku išao, ne znam, 140-150 km na čas i onako dobrano sam udario u zid direktno i automobil je potpuno bio uništen. Međutim, ne znam ni ja sam sad kako sam to odradio. Poenta je bila da sam ja udarao u zid i da sam znao da ako budem kočio pred udarcem da će automobil da se ugasi. Ja sam držao pun gaz i sad kako je automobil odletao u vazduh i tako se okretao, tako kako sam pao, on je polomljen, samo onako na tri točka sam uspeo da dođem i nije se ugasio nekako do boksa. Onda u boksu, pošto nisam mogao da skrećem, išao sam samo pravo, sekao sam sve krivine i u boksu kako sam ušao, udario sam u zid i tu sam tako ostao. Međutim, uspeli su da poprave automobil, nekako su ga sklepali za drugu trku, samo da mogu da se kotrljam, jer mi trebalo samo jedan, dva boda, ne znam ja tačno. I to sam, ostvario sam, završio sam trku i tako sam postao. Inače, za malo da sve što sam cijele godine gradio, da izgubim na poslednjoj trci, ali eto, mislim da, što se kaže, ima Boga za sve što sam se trudio cijele godine, ja i moj tim, uspeli smo da odradimo ono zbog čega smo došli u ETCC, a to je da pobedimo. Jeste. A da li imate, s obzirom da smo prošle puta razgovarali, da malu pažnju naši mediji su do prošle godine polagali kada je automobilski sport u pitanju, da li imate sad osjećaj da se malo nešto promenilo, da su ipak malo više počeli da prate, pogotovo vas, vaše trke imamo priliku sad dosta često da gledamo. Da, i u direktnim prenosima, da. Zahvaljujući do duše i vašoj organizaciji, odnosno vašem timu koji je itekako ažuran i koji itekako ostavlja sve linkove uz pomoću kojih možemo i da pratimo. Da pratite, da. Pa sad to je malo ovako, kako sad, ne znam, sad da ne bude da ja nekog kritikujem ili ne kritikujem, neki desi se ono što ja vidim, ja ne mogu i sad ni da pratim sve s obzirom da stvarno svih putovanja, malo su pomerene vrednosti kod nas u Srbiji. Da ne pričam sad u sportu, naravno, treba pratiti Novaka Đokovića, a opet fudbal je tu možda na nekoj maloj većoj grani gde bi trebao da možda bude, ali opet fudbal je svetski sport i sport koji svako može da igra. Voziti trke ne može svako. E sad, u nekim drugim zemljama je to drugačije. Dajem vam na primjer u Nemačkoj. Ne znam koliko desetina hiljada dece u startu krene da se bavi kartingom, koje deca znači time žele se bavi. A sad vi ovdje dovedite dete koje vole automobile i želi da se bavi time i dajte mu karting i fudbalsku loptu, on će da uzme karting. Zato što je to nešto što njemu ne svakidašnje. Fudbal svako može da igra. Ali opet se dete poistoveti sa televizijom kad gleda Cristiano Ronaldo i kaže, idemo da igramo fudbal. A ako gleda mene, ne može da kaže, ajde idemo da vozim trke, s obzirom da je to stvarno preskupo. S druge strane, opet kod nas u Srbiji ima više, ja ne znam šta se tu po novinama i televizijama dešava, imaju su neki reality, ne znam više ni šta se tu gleda i zato kažem, mislim da je to sve malo iskrivljeno i pomereno, onako kako bi trebalo po meni da bude, ali ne mogu da kažem da nisam zadovoljan praćenjem mene, lično mene, ali moguće da bi možda automobilizam kao automobilizam trebao više da se prati iz prostog razloga, da se trudimo da možda se neka staza napravi. Jer, ali opet znam da situacija u Srbiji je takva da je staza sad prioritet. A s druge strane... Ali već ima neki nagoveštaj koliko znam. Pa ima nagoveštaj, ali sad ja ne znam tačno dok je sve to došlo i to su stvarno ogromne novci u pitanju. A opet, s druge strane, pogledajte samo koliko imamo pogibija mladih u saobraćaju. A ne da sam siguran, nego to je 1000000% da imamo takvu neku stazu koja bi primala mlade svakodnevno da voze te takozvane track day-eve ili šta god, da mogu da rentaju stazu i da dođu da voze, da pokažu tu ne samo šta znaju, nego da se tu jednostavno i stresu, adrenalin koji možda imaju u sebi,
i da tu pokažu devojkama kako brzo voze, a ne u saobraćaju da se dokazuju i da ginu i oni, a i tako neki nedužni ljudi. Tako da sad to je opet proces koji ne može da se desi preko noći, ali ja se nadam da nekom mojom malo većom popularnošću vidim da me deca mladi pre svega zaista vole i cene, da mogu nekim mojim primjerom da im prenesem zaista da ne voze tako u saobraćaju i da počnu da se bave pre svega kartingom, pa onda da se trude da ne odustaju. Jer i meni nije bilo lako. Ja sam od kartinga, pričali smo o tome, krenuo kad sam imao 9 godina, porodica mi pomagala, ali opet je porodica došla više ono do kraja, ali ja nisam odustao, nego sam i dalje išao, trudio se, tražio sponzore, znao sam da mogu da uspem. I sad, delovalo je da u Srbiji nemoguće da uspe automobilista, da se trka sa jednim Sebastijanom Loebom i da vozi trku u ne znam, Šangaju, Makao, Singapuru i tako dalje. Ali eto, ja sad tamo vozim. I to je opet, mislim da onako deca imaju preko mene, mogu da vide neku možda svoju budućnost ako već vole automobile. A znamo da svi muškarci i sva deca vole automobile. Jeste, pa nemojte sad da ste tako šoviniste što nama damama fali. Ja se izvinjavam. Ima ono što ne gore, što devojke koje su posvećene, isto koje se bave trkama, one zaista mogu da budu jako brzo. Ja verujem da su devojke inteligentnije od nas muškaraca i da onako su mnogo temeljnije i da, s obzirom da, ne znam, ne možete sad igrati tenis muško-žensko zbog snage tela. Ali ako imamo dva automobila, koji je automobil snaga. Tako je. Mislim da žensko može zaista da bude vrlo opasan protivnik. Ja moram da kažem da posle našeg druženja da sam postala pasionirani pratilac svih vaših treka. Ne samo ja, porodica i cela ekipa. I moram da priznam da smo skoro sve trke propratili 2015. godine. Nešto je 2016. Ali smo i tekako imali priliku i da vidimo čuvenu trku, odnosno posle što se dešavalo u Francuskoj. Hoćemo se prisetimo malo. Ja da, to su, u Francuskoj beše himnu. Da, pogrešnu himnu. Pa sad, to je, mislim da oni su nas uveravali to greška, sad ne vjerujem da je to neko hteo da jeste ispalo onako malo nezgodno. Vidno ste bili iznervirani. Pa ne, sad jesam i nisam. Sjećam se dobro da mi tada čak mi je i nule poslao poruku. Video sam ono za himnu, svaka čast šmekerski si odregovao, tako da evo ne video da nisam odregovao loše. Ne, daleko. Šalim. Ali nije mi bilo nervozno, zatekao sam se. Sad dalje. Tad je, mislim da su isti dan i košarkašice osvojile i da su im dali. Šta je nešto bilo, pogrešna zastava ili nešto su im mogli. To su Francuzi, s Francuzima je uvek teško. Ja mislim, ne mogu da kažem da ih ne volim sad kao narod. Dobro. Ali jesu malo prepotentniji od ostatka sveta. Ono što je lepo, kada ste već spomenuli košarkašice, dobro, igrom slučaja, to i supruga ima dosta veliki udeo, ali znam da ste pružili podršku našim košarkašicama kada su igrave. Ja jednostavno pratim sve. Da, jeste. Ja i generalno, sad ne budu sad da se baziramo samo na košarkašicama. Ja kad god mogu pružam podršku svim sportistima, a isto tako pružu i sportistima. I mislim da je to upravo ono što je jako lepo u sportu, da se svi zajedno držimo i da svi zajedno se trudimo da predstavljamo Srbiju na što bolji način u svetu. Vi to zaista radite na pravi način. Trudim se. Hvala vam zbog toga. Zaista je divno vidjeti vaš automobil pa kad piše Srb. Mislim, zaista je to božanstveno. Pogotovo i kad osvojite, ili tako, prvo već, pa se onda i zastave. To je božanstveno. E sad, da dođemo do 2015. smo završili sa šampionskom titulom evropskog šampiona. Krenuli smo u 2016. odnosno vi ste krenuli u 2016. godinu na svetskom nivou. Da, svetski šampionat je tu. Ono što se promenilo, to je broj koji je veoma bitan u vašoj... Pa jeste, meni je pre svega ta 2015. godina bila verovatno možda najtužnija, nevjerojatno sigurno najtužnija godina u svom životu, a s druge strane osvojio sam tu titulu koja mi je s jedne strane bilo normalno drago i sreća zbog te titule, a s druge strane sam u toku godine, tad mislim da smo i pričali o tome, izgubio oca, preminuo je početkom godine,
On je bio uz mene potpuno na jednostavno, bili smo mnogo vezani i ništa ne bih naravno ostvario bez njega i jednostavno nisam mogu da verujem da na jednom takvom nečem što sam ja osvojio evropski tron da nije bio uz mene, ali opet s druge strane, kao svako kad izgubi nekog dragog, znam da je on to nekako propratio, ali jednostavno bila mi je stvarno jako stresna godina, izgubio sam nekih 15 kg od jednom, jedva sam se uopšte vratio u normalne životne aktivnosti i ne mogu da kažem da mi je sada lakše. Naravno, svaku trku koju osvojim i šta god vozim, bilo bi mi mnogo lakše da je on tu. On mi nekako bio i najbolji i psiholog i sve ostalo. Najveća podrška i jako mi je uopšte teško da pričam o svemu tome. Ali, naravno, znam da moram da nastavim dalje, da vozim, da osvajam. Ne mogu da kažem da sam ja to dužan njemu, ali znam da je on srećan zbog toga što ja sve radim i uopšte moja porodica, cijela porodica je u tome. I znao sam da ovu sad 2016. godinu moram malo psihički da se smirim, jer koliko god da sam prošle godine osvajao trke i sve ostalo, nisam psihički bio skroz stabilan. Čak u toku prvog dela sezone i 2016. godine isto nisam bio stabilan. Bio sam dosta onako rastrojen na trkama, malo agresivniji opet kako sam krenuo u toj 2015. godini. Ja sam želeo ovde da opet pokažem kako sam najbolji. I prvi deo sezone, pola trka nisam završio. Kad god da sam završio, bio sam na podijumu, ali isto tako gubio sam trke, imao sam sudare, bukvalno krug pre kraja, pa onda krivinu pre kraja na druge pozicije, pa onda toliko stupam u automobilu, ne mogu da vozim drugu trku, kao što je bilo u Salzburgu. Pa sam onda u Imoli imao isto udes u prvoj trci, pa sam u Spa-Francorchampu imao isto udes, pa više ne znam ja koliko sam udesa imao i svaki put onako se dobro protresem, boli me sljedeće dve nedelje sve živo, ne mogu da hodam kako treba, ali onda sam se u tom drugom delu sezone malo stabilizovao i... Posle letnje pauze, letnja pauza vam je prijela. Pa sad, ne mogu da kažem da mi je prijela kao pauza, ali mislim da sam uspeo, da, moguće da sam uspeo malo da i sa timom pričam i sa određenim ljudima koji mi, kao su psiholozi naravno, da me malo smire, jer kad krenete u sezonu, vi krenete, možda idete normalno uvek više puteva. Ako krenete da budete agresivni, da pokažete zube, to je okej s jedne strane, ali s druge strane gubite mnogo bodova. E sad, ako vi, ja na primjer, budem iskren, kog god da želim da budem najbolji, nisam krenuo u sezonu ciljajući da budem šampion. Ja sam više ciljao da upoznam konkurenciju, da upoznam neke staze, automobil i da vozim onako kako meni prija, a meni prija da budem malo agresivni. Jednostavno je tako vozim. Međutim, iznervirao sam se jer sigurno sam u tri najbrže bio u šampionatu, a u tom trenutku sam bio 8. i 9. u generalnom plasmanu jer nisam završio skoro ništa trka. I onda sam se lagano vraćao i došao sam do mogućnosti da mogu da budem peti, a top peti je vrlo, vrlo bitno mi je bilo da završim. I na kraju u Makau za dva boda sam izgubio to jer su prepolovili trku. Eto, o Makau ćemo tek da pričamo. Tamo se svašta nešto izdogađalo i čak su ih, koliko znam, nešto sad izbacili za sledeću godinu. Da, sledeće godine je Abu Dhabi, posljednja trka sa Formulom 1, da. Ali one interesantne stvari koje su se dešavale, to je ta azijska turneja, dakle, krenulo je od Tajlanda, je li tako? Da. Tajland sam okej, izvezao. Ali ono što je bilo interesantno, visoke temperature su vas pratile. Uf, ja sad ne znam kako to može gledalcima se objasni. To je nestvarno. To je stvarno su... Čekajte, vi klimu nemate u automobilu. Ne, u automobilu su nam stalno merili temperaturu. 80 stepeni je bilo. 80. Sad samo možda da zamislite, ako napolje ima 40, i imate vlažnost 100%, gušite se apsolutno. Upravo sam to htjela pitati, kako ste disali? Pa ne može, jednostavno nemoguće. Niste disali? Ne znam ja kako se to izdrži, jednostavno takav adrenalin da se svi mi naviknemo nekako na to, ali da je dobro za organizam, nije. Verujte da, pošto normalno mi nemamo tepih ili bilo kakvu izolaciju
unutra, nego je to sve golim da bi automobil bio što lakši. Onda imate taj pedal box gde su hidraulične pedale za gas, kočnicu i kvačilo. To od ispod, od temperature, na kraju trke ne mogu da odvojim, bukvalno se zalepi, da, i tu peče, toliko peku pete. To nikad nisam, to nigde na normalnim ovim trkama gde normalna temperatura ne može da se oseti. Zatvoreni su apsolutno prozori, ne sme se otvori prozor, jer nije malo, ako se otvori prozor, onda je otpor vazduha malo veći, uspori automobila nekih kilometar na sat. Vi ste, imam prvo neke dukser gaće koje su vatrostalne, pa onda neke velike dugačke čarape do kolena, pa onda još odelo, pa još plus kombinezon, pa onda isto tako dukser majica, dukser ceo, pa onda ima preko to i onda potkapu, kacigu i sve to. Samo da sedite ovako na polju i već počinje čovjek da se guši. Već je davde vruće. A ja moram sat vremena, pola sata pre toga zbog televizije da se sedi u automobilu. I onda još plus jedna trka, pa druga trka. Izgubi se mnogo tečnosti, mnogi vozači ne mogu da iznesu ih iz kola, leže dole, bukvalno. Stvarno, je li bilo? Pa jeste, ali takav je osjećaj da, na primer, ja u fazi priprema pred početak godine mogu da istrčim, ne znam, 20 km u jako dobrom tempu, skoro da sam maratonac, a nisam. I to mi je otprilike, kad poredim sa tim nekim uslovima Singapura, na primer, to je kao da mi je 10%, ono, kao jedan krug. U drugom krugu mi je već počinje, ono, kraj trke, čovjek jedva, kao da kroz krov bi izašao, ne znam odakle više jednostavno stvarno, mnogo je naporno, mnogo, mnogo. Koliko ste oslobili posle te trke? Pa ne znam, izgubili, ne znam tačno, sad tu su priče. Ali imate vi ono kao vodu, tečnost da unosite? I neki vozači da, ali ja sam se uvek kao nešto tu, oći budem, ja, Srbi, muško, ne. Fancy. Neću da koristim vodu, ali da treba vode, mislim da je, da. Kad pokušam da objasnim ovako, ja mislim da to ne može da se objasni. Jednostavno čovjek mora da uđete u saunu, eto je to, sauna, a vi sad još plus trebate, pritisak kočnice je, ne znam, 80 kg, automobil, kao da servate, on je mnogo jak, krut, trebate imati koncentraciju 100%, jer ako je malo padne koncentracija usled umora, možete da se slupate, pogotovo u Makau, na primjer, staza kao što je Makau. E, ajde se, da. Singapur je isto ulična staza, isto je teško, sad zidovi su okolo i tako dalje, tako da nije ni malo lako. Uz AMS osiguranje obezbedite osiguranje od autoodgovornosti, tradicija sigurnosti, AMS osiguranje. Zemun je bliži od Rima. Lana Shop. Evropski standard u odevanju. Neka vas uče najbolji. Plesni studio Natalija i Ivica, već 30 godina u ritmu. Dođemo do Makao, to je ono što se poslednje izdešavalo. Da, Makao je najteža. Šta se dešavalo sve? Makao inače kažu da je kineski Las Vegas. Ne, on je mnogo iznad Las Vegasa. Jel da? Da, Las Vegas je filmski poznat, ali to se tamo šale. U Las Vegasu se kockaju za 5 dolara ili dolar ili ne znam ni ja. A ovamo se kockaju za milion. Tako da kažu da Kina inkasira od Makaa između 400 i 500 milijardi godišnje, što je svaki dan koliko skoro milijardu i po samo od kocke. Jednostavno nenormalan grad i staza im je ta, ovo je 65. izdanje te trke. Samo na tribinama ima 80.000 gledalaca. A još plus, jednostavno, grad je pun od 7 ujutru pa skroz dokle god su tu trke. Pa su nešto spojili sa njihovim nekim? Ne, da, kineski neki, to je njihovi najbrži kineski vozači, međutim,
pogled, lice je sve reklo, ne moram više da pričam, da, jednostavno napravili su nam haos tamo i oni su se toliko sudarali kao da, kao oni su se tamo, mislim, ovi internacionalni vozači su ih vređali, to jest mi smo ih vređali, jer ne znam više šta, oni kaže, voze kao da traže parking mesto, kao teletabise si pustite voze, oni ne znaju šta rade, što oni idu po putu, udaraju po onim zidovima. A da zlo bude veće, još i pala kiša. To je za kvalifikacije, za druge kvalifikacije, pošto imamo prve kvalifikacije, prvih 12 uđe u druge kvalifikacije. Ja sam tad bio četvrti i pala kiša, sva sreća, oni nisu bili tu kad je pala kiša, jer oni da su bili tu, to bi... Hitna pomoć je više bila na stazi, nego, jer oni kako na trenizima udara, odmah pade neki u nesvest, pa onda ih vade da ih ožive, pa onda iz početka drugi, pa treći, pa napravimo jedan krug. Mislim, stvarno je bilo jako loše zbog njih, a to organizacija je htjela da uključi i kineski šampionat, što se na kraju jako loše pokazalo i mislim da smo svi mi, ja sam loše prošao upravo zbog toga jer su skratili bodove. Ja sam krenuo trku, trebalo mi je prvu trku samo da završim, a u drugoj sam jedan bod trebao da osvojim da su bili puni bodovi. Međutim, oni su skratili bodove i meni je inženjer u toku vožnje druge rekao budi sedmi, samo završi trku da bi ušao u prvih peti, jer se moj glavni konkurent slupao i ovaj drugi, to je dvojica. I meni je trebalo da uzmem bod. Međutim, pošto su skratili prvu, kaže budi sedmi. I 70% trke treba se izveze. E sad, šta je tu? Tu je kvaka što je inženjer pogrešio, nije 70, nego 75. I ja sam izvezao trku, pustio sam jednog da mi prođe drugog, bio sam peti, šesti, peti sam bio. I čak sam planirao, pustim i ovog još jednog, samo da bi izvezao krug do kraja, onako bezbedno. Međutim, samo da mi je rekao da je još jedan krug treba se izveze, ja ne bi ovog pustio i bio bi peti, generalno ovako sam sedmi, ali dobro. Šta je tu, ja sad ne mogu da kažem da sam ljut, jesam malo ljut, ali nisam mu ništa zamerio na kraju, rekao sam okej. Znam samo da ću da promenim tim i to je to. Dakle, planovi za ovu 2017. Imam puno. Dobro je što sam stvarno pokazao da imam brzinu i da sam materijal da mogu da budem u najboljim timovima i da mogu da budem među pet najboljih. I sad su pregovori u toku. Ne znam ja tačno, s obzirom da to moj tim i supruga, ona komunicira sa raznim timovima i sad vidjet ćemo kakve dobijem uslove, šta dobijem i tako dalje, kako mogu da moj sponzor uključim u tim. Jednostavno ima tu mnogo pregovaranja. Ono što je interesantno da smo za sljedeću godinu uspeli da ostvarimo sa organizatorom da na pet, mislim, takmičenja ćemo imati veliki baner Invest in Serbia. I to je potpuno, sad naravno mnogi će tu, meni na, ne znam, Facebook, ja se to ne gledam toliko, da negativnih komentara, neko će kaže koliko je to plaćeno, tako da jednostavno je sve je to završeno preko mog poznanstva sa vlasnikom šampionata, tako da to je vrednost PR-a je negde, vrednost u stvari te reklame je koštanje negde oko 2 ili 3 miliona eura po trci, tako da to smo uspjeli da završimo i meni je sad drago ako budemo mogli da imamo neke dobre investitore, da opet neke koje su fabrike koje ne rade, da se otvore, da radi i tako dalje za naše ljude, da se što više uposlimo. Duco, mi smo prebrzo prevezli i provezli i ovo naše večerašnje druženje. Brzinski, pa brzo vozimo. Šta je? To je to. Dakle, sljedeće godine, odnosno ove godine, u isto vrijeme ponovno da se nađemo da vidimo što smo. Pa možemo sredinom godine da vidimo kako sam prošao ili pred početak. Dogovoreno. Da vidimo šta. Dogovoreno. Hvala puno još jednom. I sve najbolje svim gledacima. Hvala tako. Da, tačno tako. Sve najlepše i u ovoj 2017. godini. Hvala vam što ste se i večeras družili sa nama, sa vrhunskim šampionom. Do sljedeće nedelje i sljedeće šampionske priče. Laku noć.